U Ivanjičkoj fabrici čarapa Proletera u prisustvu visokih zvaničnika iz vlade, predstavnika lokalne samouprave i Nemačko-srpske privredne komore, vlasnika ovog preduzeća Rainera Baumbaha i predstavnika sindikata, potpisan je aneks kolektivnog ugovora u kom stoji povećanje zarada za 600 zaposlenih u proseku za 20%, poboljšanje položaja i uslova rada, nabavka HTZ opreme, sređivanje toaleta. Kako su naveli prisutni, očekivanja su da u toku 2017. godine svi problemi koje je sindikat izneo u ime zaposlenih budu rešeni, a sa druge strane da ovaj vid motivacije radnika uslovi povećanje produktivnosti kao dugoročni cilj poslovanja Ivanjičke čarapare, od koje neposredno egzistira preko 2000 ljudi. Vlasnik Proletera Rainer Baumbach istakao je zadovoljstvo što su potpisivanjem ovog ugovora ispunjena ranije data obećanja. Zajedno sa uz podršku opštine, uz podršku vlade, imamo ovdje i predstavnike vlade u personi gospodina Heskensa, i zajedno sa uz podršku i Nemačko-srpske privredne komore, mi smo odlučili i iskazali, da kažem, nameru da želimo da produkciono mesto u Ivanjici uvedemo u jednu novu eru, odnosno da obezbedimo funkcionisanje u budućnosti. Wir haben heute Morgen ein sehr, sehr konstruktives Gespräch geführt, dank der Vermittlung mit dem Premierminister in Serbien und dem deutschen Botschafter. Sa predsjednikom vlade i sa nemačkim ambasadorom u Srbiji smo imali jutros veoma konstruktivan razgovor. Beide Seiten, sowohl die serbische Seite des Premierministers als auch die deutsche Seite durch den Vertreter, durch den Botschafter, haben diesem Projekt volle Unterstützung zugesagt. Obe strane, kako Nemačka, kako Srpska koja je bila zastupljena kroz predsjednika vlade, tako i Nemačka koju je zastupao ambasador gospodin Dittmann, su obećale punu podršku ovom projektu. Bezüglich der zukünftigen Gasversorgung in dieser Region. U pogledu budućih snabdevanja gasom u ovoj regiji. Also auch mögliche Unterstützung in infrastrukturellen Maßnahmen zu prüfen. Kao i to da će proveriti mogućnost da nas podrže i u pogledu infrastrukturnih radova. Unter diesem Gesichtspunkt, glaube ich, unterzeichnen wir jetzt ein Vertrag, der wichtig ist eigentlich auf der Grundlage jetzt nochmal einen Motivationsschub im Zuge der gehaltlichen Situation aller Mitarbeiter, hier einen Motivationsschub zu finden für die Zukunft. Danas je namera da se potpiše ovaj kolektivni ugovor, odnosno aneks kolektivnog ugovora koji će trebati da bude kao jedna dodatna motivacija i podsticaj za sve zaposlene Proletera. Danke nochmal der Gewerkschaft. Hvala predstavnicima sindikata i kooperacionsbereitschaft za spremnost u kooperaciji. Im Sinne der Zukunft der 28 Mitarbeiter des Unternehmens Proletera. Koristi u cilj svih 530 zaposlenih Proletera. Jörg Heskens, savjetnik predsjednika vlade Republike Srbije, pozvao je radnike i vlasnike da poštuju dogovor koji će ih odvesti zajedno u svetliju budućnost. Istakao i podršku vlade Republike Srbije koja će pomoći da gas što pre stigne u Ivanjicu. Imam nekoliko stvari koje su najbitnije ovdje i to je stvarno da vi kao zaposleni i menadžment, pričaj, normalni odgovor, bez lažne priče, bez obećavanja, samo pričaj. Ako oni ne poštuju što su rekli, zovete i mene. Ako oni pravi problem, zovete mene. Stvarno, mi zvima zajednički projekat da Proletera ostaje ovdje, kao sada, ali ne da ide i dalje. Ministar Baumbach, koji i cijeli vrijeme dobio iz moje perspektive netačne informacije, ta situacija ovdje, meni to mnogo stvari za mene jasno. Da to ne bude više u budućnosti, stvarno da iskreno pričamo, jer on stvarno onda bi podršku od vaše strane da dalje investira u Ivanjici. Oko pitanja što se tiče infrastruktura, njega treba dugoročni i vas ovdje gas. A su sad cijeli Ivanjica velika stvar, ja mislim. I danas premijer koji lično zna cijela situacija, zna šta je bio u prošlost, dao podršku i predsjednik opština i ministar Baumbach, idete dalje, investirate dalje, vlada Srbije uvijek je na vašoj strani, mi ćemo braniti taj gas od Ivanjica,
ovde ćemo zaposliti još više proizvodnje. I stvarno, razlog zašto on je tu, to ste vi. I izvinite još jednom da prekasno smo se uključili, nisam znao šta se dešava ovde, mislim na kraju nije bio velika filozofija, znamo da svi zedimo, sad da pričamo šta da idemo. Prvi čovek Ivanjičke opštine Zoran Lazović obećao je punu podršku ne samo Proleteru, već svim projektima koji imaju razvojni karakter. Ja bih sad želio da kažem da izrazim ogromno zadovoljstvo, ovo je jako hrabrujuća vest. Danas je bio baš onako, da kažem, možda moj najuspešniji radni dan, ovih prethodnih, znači 7 meseci. Velika stvar za Ivanjicu. Želeo bih da se zahvalim, znači, gospodinu Bambahu, što je odlučio da ostane u našem gradu, da u ime lokalne samouprave, znači opštine Ivanjica, imaće maksimalnu podršku, znači kao i do sada, i još veću nego do sada. Želim da se zahvalim, znači, gospodinu iz Privredne komore Nemačke, zatim takođe mojim prijateljima iz Vlade Republike Srbije, gospodinu Heskensu i gospodinu Pećancu, i naravno predstavnicima sindikata, da im poželim, znači, svu sreću i uspeh u radu. Posebnu zahvalnost bih želeo da istaknem našem premijeru Aleksandru Vučiću, kod koga smo jutros u 9 časova, znači, održali jedan veoma konstruktivan sastanak i dobili jasne i glasne, znači, uverenje, garancije da će, zahvaljujući Proleteru, doći do realizacije projekta gasifikacije Ivanjice. Vrednost projekta je 5,5 miliona evra, to je za Ivanjicu zaista ogromna investicija. Višestruki značaj je ta vest, znači, za Ivanjicu. Mi smo veoma srećni i ponosni zbog toga. Očekuje se do kraja 2018. godine, znači, taj projekat da bude završen. Od svega najvažnije ovde jeste da zaista iskažem, znači, jednu veliku radost i ovde, i da kažem javno da su nemački investitori ovde uvek dobrodošli i bit će uvek rado viđena, znači, viđeni u Ivanjici. Mi ćemo se potruditi kada se pruži mogućnost da još neke investitore ovde dovučemo, da jednostavno taj stepen nezaposlenosti sa kojim imamo problem u Ivanjici, znači, smanjimo na najmanju moguću meru. Predsjednik sindikalne organizacije Proleter Dragoljub Damljanović rekao je da su godinama pokušavali da organizuju sastanak sa vlasnicima fabrike i čelnim ljudima kako bi se u obostranom interesu rešili problemi i povećala produktivnost. Za mene to je samo jedan malo veći korak na osnovu prethodnih godina što je bilo. Sigurno će se odraziti i radnicima i na platama. Radnici verovatno će i odužiti to, već će biti i rad. Ostalo da se to ispoštuje samo. Mi smo imali celog života samo obećanja, a sada ostalo. Vidjet ćemo. U odnosu na prethodni period u kome i sami ste rekli na sastanku, niste čak mogli ni da dođete u kontakt sa gazdom da rešite neke probleme. Da li je i na tom polju bilo nekih pomaka? Ima veliki pomak. Ovo je već drugi sastanak koji se vidi pomak ogroman. Znači, ono što su obećali na prvom sastanku, počeli su odmah da rešavaju, sami ste čuli, znači, rešavanje mokrog čvora, kupovine HTZ opreme, došlo je to i do potpisivanja to aneksa. U dobro, taj aneks ugovora je došao potpisivanje na obe strane, znači, i za radnika, a da bude i dobro i za poslodavca. Mi smo imali potpisan kolektivni ugovor, koji oni bukvalno nisu mogli da ispoštuju. Ni prehodno, i ovi su, znači, dali su nam, dali su objašnjenje, obrazloženje, što nije moglo. Mi smo se rastančili i napravili smo, znači, kompromis da bude dobro i za radnika i bukvalno i za poslodavca. Pa predlog je povećanje tih 20%, bukvalno, što su oni obećali 20%. Ima na nekim, mi smo to gledali, ima i malo više od 20%, zavisi sve od radnog mesta i radne jedinice gde je. Koliko je povećanje zarada u Proleteru značajno za celokupnu opštinu, govorio je pomoćnik predsjednika opštine Ivanjica, Nenad Glavinić. Pa da, obzirno da se plate povećavaju na nivou 20 do 25% prema najavi, toliko će isto doći do povećanja sredstava koje se direktno preko poreza na plate slivaju u budžet opštine. Ta trenutno sredstva su na godišnjem nivou od za platu Proleteru negde na nivou 21 milion, samo povećanje, da kažemo minimalno 20%,
odrazit će direktno na priliv u budžetu od 4,2 miliona. 4,2 miliona da pojasnimo je jedno sportsko igralište godišnje, jedna manja ulica urađena u kompletu ili ono što ovoj godini planiramo zamena svih krovova na preostalom delu Doma zdravlja gdje to već nije urađeno. Glavinić je istakao i koliko će izgradnja gasovoda biti značajna za Ivanjicu. Pored direktnog priliva u budžet imat ćemo i jednu stvar koja je jako bitna za celokupan grad i celokupnu opštinu, znači to je gasifikacija koju ćemo dobiti preko dodatnih investicija koje su već najavljene u Proleteru. Danas na sastanku vladi Srbije definitivno je odlučeno da će gasifikacija Ivanjice krenuti i da treba bude završena najkasnije do kraja 2018. godine. To je neki, da kažem, nešto malo manje od dve godine. U toku dve godine investicija od 5,5 miliona evra će se uraditi u samom gradu, što će direktno uticati, znači, i posredno na jednu dobit koju će lokalna samouprava imati, a to je što ćemo stvoriti bolje uslove za investitore koji u budućnosti nameravaju da dođu u Ivanjicu, koji pored, znači, novog energenta imat ćemo i mogućnost kada dođe novi autoput da u potpunosti možemo parirati kao opština svim opštinama u Srbiji po pitanju infrastrukture koja je potrebna za dolazak stranih investitora.